U ime javnog preduzeća Komunalca, u moje lično ime i u ime kompletne ekipe, ja vam prvo želim najsrdačnije toplu dobrodošlicu. Hvala. Ovo je jedna nova lokacija, odlukom Skupštine opštine smo dobili ovaj prostor na raspolaganju i potrudili smo se maksimalno da bude i uređen bolje nego što je do sada bilo i da bude sigurniji u svakom pogledu i da bude organizovaniji. Prostora, kao što imate prilike da vidite, je puno. Imaće mesta za sve, nadam se da će vas poslužiti dobro vreme, da imate dobru saradnju kao i uvek sa nama, a ako bude sve kako valja, pretpostavljam da će ova godina biti vrlo izazovna i da će puno ljudi koji su do sada bili kod nas na Vašaru i bili zainteresovani za ovu godinu da će doći i da nas vreme posluži da imate dobre kupce, da imate dobro društvo. To je i da, eto, sarađujemo ne samo ove godine, nego od sada pa i narednih godina. Ova lokacija je predviđena za nešto tako, možemo samo svake godine da je dopunimo nekim boljim sadržajem i da bude nešto još bolje pripremljeno, ali za sada ima sve uslove i rađena je po projektu i po nekim propisima zakonskim, naravno, koje smo ispoštovali. Iskreno se nadam da će biti dobro i za vas i za sve u gradu. Puno vam sreće želim i puno dobrog zdravlja i lepo vreme, dobro druženje, dobru klopu i dobru muziku i lepo osjećanje. Hvala lepo.